Poznato je da je ponedeljak večer rezervisano za emisiju Izbor po trčke pretres nedelje, te je ovom priliku Marko otkrio ko će sada otići u izolaciju, a njegova odluka iznenadila je mnoge. Sinoć je održana emisija Izbor po trčka. Ovo nedeljni vođe Marko Đedović ustaje kako bi izabrao po trčke i omiljenu osobu. Neka ustanu Anđelo i Maja jer su seli jedno pored drugog, pa eto, lepi su neka stoje. Neka ustanu Miljana i Zola, rekao je Đedović. A joj kuku, dodala je Miljana. Bebica neka ustane takođe. Ove nedelje u izolaciju idu Miljana Kulić i Nenad Macanović Bebica. Oni će ići u izolaciju. Miljana ga je nazvala doktorom reality, a pa ide da vidimo šta će raditi. Da vidimo šta je plakao zbog Miljane, a i nju je zanimao. S obzirom da je doktor, verujem da će njegova pomoć biti zlatna vredna, rekao Đedović, nakon čega je čak i Milošević na kratko zanemeo pa izgovorio. Opa, bilo je sve što je on rekao.